E, znate zašto ja volim ovaj moj kreativni nered? Ja vam ovaj kreativni nered najviše volim zbog ljudi koji zakorače tu. Nekako se prepoznala priča i uvijek mi je drago da dođu neki ljudi sa nevjerovatnim energijama i nevjerovatnim svojim pričama. I plus, daju možda neki savjet, dotaknemo se nekih važnih tema, šta je to ono što ih pokreće. Svakako je jedno ozbiljno energetsko polje ušlo sa nama u ovaj studio ovoga jutra, ne samo zbog svog glasa, nego i zbog svog stila, stasa i sve što ona nosi. Znam da znate o kome se radi i sad kad vam budem rekla ime i prezime, opšte poznato tu je, na sceni je. Svakako da je prisutna, nekako je nada sve meni, makar lijepo, što je prisutna tako svoja. Lena Stamenković sa nama u studiju ovoga jutra i veliko je zadovoljstvo, imamo svašta nešto da najavimo i o mnogo čemu da pričamo. Dobro jutro. Dobro mi došlo. Dobro jutro, Bože, bolje te našla, evo, nije mi dobro od ove najave. Nemojmo, nadam se ti je prijalo ova najava, stvarno. Stvarno mi je prijalo, stvarno. Jer stvarno tako i mislim, bilo mi je veliko zadovoljstvo kad smo se čule i iskomunicirale tvoj dolazak, nekako baš sam razmišljala o tome kako zaista jesi toliko svoja i toliko posebna. Eto, pitala bi te prije svega kako si. Ja sam odlično i dalje neprobuđeno, što bi se reklo, da, ali evo, budim se. Ovo vrijeme ni ne daje prostor ni da se probudimo, jer ne znamo u kom smjeru će da ode. E pa ne znam, ne znam. Ja sam poznata po tome da kako ustanem, tako samo idem i treba mi jedno dobri, ajde, 3 sata da kažemo, da se ja malo, da propričam, da vam to... Kako si ti, Crnogorski, krenula da pričaš tako sam ja začarska? Ajde, sad ću malo da udaram u bandere. Što ima veze. To vam malo drugačije da bude. Ja volim da unesemo tu neku drugu energiju. Reci mi, šta se sve dešava ovako inače u posljednjem nekom periodu, nećemo da idemo u tom klasičnom hronologiju. Znaš ono, šta ti je inspirisalo da se baviš muzikom, he. Razumiješ i kao od kad je krenula, ima toliko od toga od malih nogu kada si ti u pitanju i da smo te gledali na malim ekranima i svašta nešto, ali ja bi nekako da se fokusiramo na sad. Sad i mentalno stanje sada, jer ja nekako volim kroz ovaj kreativni nered da provedem isto taj moment. Gledala sam neke podcaste i mjesta u kojima si ti gostovala, gdje zapravo pričaš i o toj slobodi, i o muzici, i o ljubavi, i o svemu što te zapravo pokreće, da zapravo ideš naprijed i kad ne možeš da se probudiš. E pa da, ja malo sam čudan tip osobe, ja ne volim i tu neku vrstu zatvaranje generalno, da li u muzici, da li ovako, volim da sam slobodna i da biram gde ću da budem, pa s druge strane da li ću da gostujem ovde, da li ću da gostujem tamo, vrlo volim onako da je to skockano po mojim nekim parametrima, ali da, umem da brbljam o tim nekim filozoficima. Generalno sad šta se sve dešava, ja radim muziku, nisam stala sa istom. Volim to da radim sama, radim kako je pišem, tako je komponujem i radim sa svojim verenikom. Tako da on je producent, da, mladi ludi umetnici, ali to su stvarno lepe stvari. Yes. A s druge strane, mi imamo tu ekipu Mister Mister i mi smo jedini tu, stvarno nas ima pregršt mladih umetnika koji rade divne stvari. Također, znači nisam samo ja u priči. A ono zbog čega sam ovdje jeste negdje, jedan sam od organizatora Buna Fest, festivala muzičkog alternativnog koji će se desiti 26. i 27. jula u Zaječaru. I ovim putem želim i to negdje da najavim, dakle i na tome se radi. Imamo, ja rekoh, imamo mnogo čemu da pričamo, tako da svašta ćemo nešto spomenuti. Eto, stići ćemo do tog festivala, živo mi interesuje jer mislim da super je što se mijenjaju stvari, što ta neka alternativa uvijek imala svoje mjesto, ali nekako čini mi se da je vidljivost sad mnogo veća i pozamašnija. Kako ne, kako ne. Jer čini mi se da se povećava i broj umjetnika i neđe vjera u sebe, jer nekako alternativa je uvijek i mala. Znaš što je jedino moj problem sa tom kao nazovi alternativom? Što je mnogi koriste kao neki izraz i parametar da je to kao nešto drugačije, a samo je već po sebi drugačije, da li me razumiješ, ono, samo je nekako, meni je alternativnost više biti svoj, a ne kao biti cool i biti drugačije. Apsolutno, pa znaš kako, vidi, i većinski čak i ti alternativci grade taj mainstream put drugim ljudima, znaš, ja i pišem za druge ljude, znaš, i većinski mi koji smo u alternativnom svetu muzike i tako da kažemo, možda bude bilo šta, više mi znamo kako, znaš, kopamo put kao mainstreama i tako dalje, onako iza kulisa, da se kaže. Tako da eto, mislim, evo i Teodora primjer radi
gde spomenemo koliko pesama je napisala za druge izvođače i onda se pitaju što ona ne ide, pa ona prosto bira da muzika kao takva ne bude uprljena. Tako da, znaš, fantastično. Uvek ima, izvini. I nekako se sve tu svodi na tu slobodu, zar ne? Mislim, spomenula si Teodoru, ona ima neke pjesme kao što je Oluja, Ide na meni je, koje su kao prije svega ovoga što se desilo. To su stvarno kvalitetne pjesme, što je najjače. Ja bih poslušala svaku, tako da skroz si u pravu. Koliko je ta sloboda bitna za jednog izvođača i koliko je to taj tim bitan u životu svakog izvođača, da li je za snimanje spotova, da li je za kreiranje muzike, da li je generalno za put jednog izvođača bitno, ne na kraju dana da ima nekoga čuva leđa, nego da ima ljude s kojima može da stvara. Pa kako ne, mislim, najbitnije od svega. Ja sam stvarno najsrećnija na svetu, prevashodno zato što je u toj ekipi i porodice, ajmo tako da kažemo, ljubav i samo ljubav. Mislim, nema tu nekih ugovora, nema nikakvih ugovora. Niste firma, tako je. Nismo firma, baš smo onako nezavisni buntovnici, što bi se reklo. I baš volimo onako da mislimo svojom glavom, isključivo svojom glavom. Ali u mom slučaju konkretno to nije ni moglo bude drugačije, jer sam ja takva, tvrdoglava sam. To ne znači da sam nešto sad previše svoje glava, nego volim da u muzici, ako je ja radim i ako je ja stvaram, želim da ja budem svoj šef tu. I nema tu sad nekih parametara u smislu koliko sam ja pregleda dobila i tako dalje. Naravno. Mi tu drugačije gledamo na stvari. Poznato je opšte da ja, bez obzira na preglede, jako puno ljudi dolaze i na koncerte i na nastupe i tako dalje, što je to, možda je to najveći cilj svega. Apsolutno, to je, ja mislim da tada nekako na nastupima, čini mi se da vaša muzika i stvaralaštvo dobija potpuno novi univerzum i potpuno neku novu validaciju, da tako kažem. Nije ni stvar validacije prihvaćanja, nego jednostavno validacije te energije koja se dešava. Slobodan si, mislim. Potpuno je drugačije pevati ili kad radiš muziku i kad izvodiš, primjera radi, kad je neko drugi napiše ili kad si ti zapravo stvarno rodio, ono, 9 mjeseci ti je bila u stomaku, pa ti neguješ, pa brineš o tome i onda je, znaš, ono, porodiš se i onda si pozvao, tek sad slede problemi. Znaš, tako da sad se napravila neku bezveze metaforu, ali koja nije zapravo suštinski bezveze, stvarno se osjećaš kao da si se porodio. Znaš, i zato onda, znaš, ono, koja ti je omiljena tvoja stvar koju si uradio, ba ne, sve su kao moja deca, stvarno jest taj osjećaj, a ti, znaš, i da si izgradila kuću, ti bi je gledala, ono, ceo život i kao, bila bi ponosna na sebe, zato što si izgradio. Sa moje dvije ruke, što se kaže. Pa da. Ja zato volim da budem okružena umjetnicima i generalno vas razumijem i volim i svakako da su mi umjetnici promijenili život. Jer jednostavno roditi se sa nekim talentom i genijalnošću je svakako samo početak onoga svega što može se izrodi. I nekako mi je uvijek interesantno što vi umjetnici i svoje boli i svoje tuge ili možda zapravo suprotno, dijametralno suprotno iz neke predobre emocije, stvarate nevjerovatna djela. Ono što je lijepo kod naše balkanske melankolije jeste što stvarno izboli, nastaju neke stvari. Teme koje si servirala i ćeš nam servirati kroz svoje stvaralaštvo, šta je ono što si možda liječila i isfiltrirala i sebe kad je muzika u pitanju? Da li je to možda neki tvoj način isto stvaranja? Kad kažemo porodili smo se, da li smo se iscijelili onda na neki način? Da li imamo taj placebo efekt da budemo isceljitelji sami sebi? Pa u mnogim slučajevima verovatno jeste placebo, ali ti voliš da se, ajde ovako žargonski da se izrazim, istripuješ, da li to bila tuga, da li to bila ta seta koja mora da ti izjeda malo. I u Tominom filmu postoji kao rečenica, srećni ljudi ne pišu pesme, znaš, ono, samo tužni. Ipak je to neka melanholija koja je u svima nama, pogotovo na balkanskom podneblju, toga ima. Boga mi pregršt na pretek, što bi se reklo. Ja to samo koristim, onako, što se tiče empatije, znaš, i da ti i ja pričamo sad o tome, okej, osjetila bi, možda ne bi pokazala, ali bi to možda papir pokazao, znaš, ili klavir. Tako da više volim tu da budem povučena i da samo observiram stvari i kao, okej, sad ću ja to da uklopim. Ali da, što se tiče toga šta sam ja možda, šta je meni pomoglo, kao muzika da mi je pomogla za neke stvari, očigledno
Mislim, to je baš čudna stvar, ali kao baš mi je muzika pokazala kom je prava osoba ko nije u životu. Najjače. Jer sam ja, nesvesno pisala o tim stvarima i rešavala sopstvene probleme kroz te stvari, kroz, eto, da kažemo, te stihove i zaključila da jednostavno, aha, ovaj, ako me je stvarno povredio, toliko da li vredio oprostiti ili ne. Samim tim, okej. Okay. I ali na kraju, ako si ti stvarno povređen, pesma je najbolja na svetu. Absolutno. Ako te malo manje povredio, onda ne. Bukvalno, ne broji se nešto sad toliko. Tako da ja sam čak i srećna kad sam povređena. Okej sam. Što je najjače, sad sam i ja došla u tu fazu života, jer tad mi nešto poručuje univerzum, Bog, u što god ko vjeruje, da je vrijeme da nešto čačnem zapravo u samoj sebi, očigledno. Čim je došlo do mene takva neka lekcija ili neka situacija. Mislim, znaš kao, u ovim smo godinama gdje ove teme, i sviđa mi se što ove teme više nisu tabu teme. I mislim da je jako važno pričati o mentalnom zdravlju. Mislim da bilo kod nas ko se nalazi na javnom mijenju UNA, ima neku obavezu donekle da priča o tome. Apsolutno. Ja sad nisam neki doktor nauka. Također. Nisam ni blizu, ali prosto sam pronašla, ja sam odlučila, ja sam dosta razmišljala da li želim psihoterapeuta ili ne. I shvatila sam da ako ja odem, a bila sam, moji problemi su svi rešeni. I o čemu ja da pišem onda? Znaš, mislim, nisam ni ja to izmislila, ima umetnika koji također dele moje mišljenje. Ali negde to ne znači da sam ja protivnik toga i tekako mislim da treba da odem. Ali suštinski gledano, kao jedna individua koja je umetnik, malo je zeznuto to, spojiti sa realnošću. I onda ti ipak moraš da se baviš sobom. Ti zapravo stvarno neke stvari toliko isisavaš, ono i pozitivne i negativne samim tim što radiš. Tebe zapravo rad spašava, ali sad neću mračiti mnogo. Ne mračiš, nije mračenje, nego kao samo je neki put stvaralaštva. Ali svakako imamo o tom festivalu da pričamo mnogo nekim gotivnim temama koje se dešavaju, ali ja sam htjela da odemo na ovo, na čutanje neko lagano. Samo malo da damo našim dragim gledalcima, jer meni je ovo fantastično, ovo je stvarno nešto posebno. Idemo na ovo malo da vidite o čemu se radi. Putima, volim te sve više. Kako da pobegnem, sa lica sakrijem, iz duše izbrišem, kad sve što vidim. Ti dan mi pokoj.
ćemo da čujemo priču koja ide iz ovoga. A, to sam ja pričala u onom podcastu, okej. Pa... Da čuju naše dragi gledalci, jer ovo je previše fantastična pjesa, moram odmah kažem, kao neko drugo vrijeme, onako, i koliko je lijepa, koliko je setna, oslobađajuća je također. Stvarno, muzika je nevjerovatna stvar, bukvalno. E, hvala ti. Pa ništa, ja nisam htjela da je snimim. Vitić me nagovorio i hvala mu na tome. Ovaj, on je htio i da je uzme za sebe. Prvi put kad je čuo, prije možda 3-4 godine, ne znam, ni sama kad je to bilo, je rekao, ova pesma će da bude moja jednog dana, samo da skupim ovaj lovu, da kupim od tebe. To ja rekao, nema teorije, neće se to desiti nikad. Nego, ovaj, prosto htjela sam i da je dam nekom, da je poklonim, da je, ne znam, prodam. Ovaj, nikome vjerovatno nije ozbiljno shvatao s 15 godina, pošto je ovo stvarno napisano jako rano. I ovaj, odlučila sam, ajde sad, kad već do sad nisam, nije bilo ovaj, nesreće, to je ovaj, možda najbolji ishod mogući. Ovaj, otišli smo u studiju, dogovorili smo se duet, okej, i snimili smo duet i stvarno nešto vanzemaljsko. I stvarno sam preponosna na njega i na sebe i na cijelu ekipu. I ovaj, baš smo ono što smo htjeli, uradili smo i samo smo pustili u etar. Koliko si voljna da eksperimentišeš i koliko si voljna da radiš za druge ljude, rekla si da si i posmatrač, ali također da biraš. To je sad već onako utanačena tvoja ličnost, znači birati se mora i probirati. Ja sam uvijek isto također, da to ne možemo baš davati energiju i na vrijeme na sve živo. Makar ne u ovom trenutku života više ne mogu. E sad, koliko si voljna stvarno da ideš korak dalje, pisati za druge ljude, koliko isto nevjerovatno inspirativno, može biti i poprilično i zamarajuće i teško ponekad, ako recimo artist preko puta tebe ne zna tačno što hoće, nego se možda još nalazi ili tako nešto. Da, pa onda je na meni da ja vidim šta je on, šta on želi, pa da rešim također, ajde, da kad smo kod već tih problema, da vidim šta on suštinski osjeća, da li to radi kao samo da bi prošlo nešto, jer je najlakše napisati pesmu koja je hit i kao prođe i tako dalje, suštinski to je zapravo mnogo lako. Znaš, kao i napraviti i napisati i kao baciti u vatru, samo tu postoje neke druge stvari koje su u igri, ovaj, ali konkretno meni, ja baš volim onako da proberem ljude i da vidim sa kim mogu da trošim vrijeme i tako da kažem, jer nemam vremena. Imam 19 godina, zaposlena sam, predam pevanje i ovaj, radim mnogo stvari, što za sebe, što za svoje ovaj, i tako dalje. I kao prosto u ovo sam ušla jako mala, ali kao volim onako da osjetim tu neku individu koja je preko puta mene, što bi ti rekla. Iako ja vidim da tu nema nekih ovaj, emocija, da mene to stvarno ne radi, ne mogu, ja stvarno ću to da kažem, kao ne Jasno. Mogu, ne vidim sebe u ovom i to je to. Jer ne zavisim isključivo samo od tog posla. I onda sam prosto, mogu da biram, napravila sam sebi prosto da mogu da biram i eto tako. Jako mlada i to je nekako jako i važno, eto to predavanje bi malo samo spomenula, kako je biti predavač, na mladima svijet ostaje i negdje nam kažu da našu djecu često čujem zbog ovog TikToka i svega, omladina nam je ovakva i onakva, ja baš mislim da nam je omladina isto fantastična i mislim da je ovo njihova era i njihov svijet u kojoj mi zapravo živimo i da mi trebamo budemo ti koji ćemo samo ih pogurati, tako da kako ti se čini ta uloga i kako ti se čine djeca koje predaješ? E, znaš kako, nisu to samo djeca, to su, sad, za malo da kažem djeca. Meni baba Crnogorka i onda sam naslušana. Jasno je. Da, ovaj, nisu to samo djeca, u pitanju su i ljudi koji su baš dosta i stariji od mene, ovaj, škola Super Voice koja je privatna škola. Ovi su za Dinić je direktorka, isto za Čarka, molim lepo, ja sam za Čarka i onda prosto tu smo se našle, čak smo i rođene na isti dan, 1. juna, da, baš nam se sklopilo ovaj, sve što je moglo se sklopi, ali konkretno, da, jako je lepo, jako je inspirativno, ume da bude teško i naporno zato što su više druge energije. Znaš, ipak ti moraš to znanje koje imaš i iskustvo da preneseš na druge ljude i negde da ih uvek podižeš, uvek da im daješ vetar u leđa. Ali ja kako volim da kažem, mislim da je najlepše na svetu praviti sopstvenu konkurenciju. Znaš, bez obzira što sam ja jako mlada, kao ja vidim da to stvarno ima i uopšte neću da stavljam onako ogradu kao ne, slobodno idi, jer i meni je to nešto najlepše na svijetu. Videti kako neko ko je bio jako ćutljivi,
malo introvertan i tako dalje, prosto se probudio i peva I Will Survive, kao ne znam ja šta, da je na nekom Broadwayu, znaš, to je predivno. To je tako da, eto. Lijepo si to definisala. Pa! Da, upravo tako, eto, taj neki prelazi promjen. Ona se budi, MP3. Pitala bih te za festival, alternativna scena se mijenja, raste konstantno. Definitivno utanačeni neki ljudi koji postavljaju svoje pečate, da li je preko svog stila, glasa ili muzike. Alternativna scena zauzima svoje mjesto i po festivalima i na raznim nekim događajima. Da li je za lupan patike, odjeću ili nešto tako, pojavljuju se razne neke face. Tako da eto, kako komentarišemo scenu i šta će to da nam ponudi festival koji je ispred nas? Znaš kako, prvashodno možda će da nam, sigurno će da nam ponudi čist vazduh, pošto je Kraljevica, to je šuma u Zaječaru, to su pluća grada i upravo se festival dešava na Kraljevici, na Vešalima i tamo će biti festival, dolazi i Rose, i Candy, i Tsunami i tako dalje. Negde smo hteli da napravimo neki balans. Da, svako ko šta voli, pa naravno. Tako da, možete mnoge stvari da istražite na Instagram profilu buna.fest. Ja sam tu samo u ekipi, prosto tu stvarno neki ljudi koji stvarno daju od 100%, 200% sebe. Ja tu koliko mogu da im pomognem, ja tu kroz ovakve neke stvari uvek ću da im pomognem, ali prosto stvarno verujem u celu tu ekipu i u Bunu, pogotovo zato što to sve sami radimo i uspeli smo da uradimo mnogo stvari, pogotovo što je dobro prošla, ajde, ne dobro, nego stvarno fenomenalno prošla žurka, promo žurka za festival, gde je došlo ljudi iz svih generacija mogućih i tehno je bio u pitanju, ako ćeš to da me pitaš. Stvarno je bilo fenomenalno, ja sam bila kao posetioc, ajde, tako da kažem, ali mislim da će festival da bude iz godine u godinu sve bolji i da se razvije i da raste na neki potpuno drugačiji način i mislim da je to najbolje nešto što može da se desi gradu, a ne samo gradu, nego celoj istočnoj Srbiji. I na kraju dana na tako dobroj lokaciji, nema greške, ja sam uvijek za festivale da dobrim. Ko ti dođi? Ja znam da ja hoću, sad kad sam čula ovo, nema što, i Juli je svakako rezervisan za festivale i za jedan dobar provoz za ljetnje haljine i djevojke u ljetnjim haljinama i jednim dobrim muzičkim provodom. Eto, zaista se nudi muzički diverzitet, rekli ste da gledate iz krajnosti u krajnost, ono da se ispoštuje, svako znači da se i posvećenost očekuje, je li tako? Očekuje se i tekako, već imamo neke naznake što se toga tiče, ali stvarno mislim da će to stvarno fenomenalno da prođe. Uopšte nemam kao ni trunku sumnje, zato što znam kakav je odaziv bio za samo promo žurku koju nismo ni nešto mnogo najavljivali. Jesmo, ali opet niko nije očekivao toliki broj. S druge strane, dolaze fenomenalni izvođači i jako puno DJ-eva, da li je to techno, da li je EDM, da li je malo, mislim, elektronika u pitanju svakako, ali za svakog ima po nešto što je mnogo bitno i eto, to je sve što bih rekla, bit će uskoro neki giveaway-a i što se tiče karate, što se tiče svakoga. Imamo vremena da ispratimo to. Tako da ispratite to. Eto, i hoću da kažem da stvarno može da bude ogromna priča i ne da može da bude, nego je stvarno biće. Biće, naravno, da postavi neko svoje mjesto i da bude tradicija nekako. Pa kako ne, kako ne. Festival koji treba i da postoji sa dobrem imenom Bune, strašno ime što se toga tiče. Šta se dešava kod tebe trenutno? Da li imamo neke izlaske uskoro? Da li radiš o svojoj muzici onako intenzivno ili ipak si isto i posvećena nekim drugim stvarima? Naravno, rekla si kao jako mlada, rasprostranjena si na više nekih grana, da li je obrazovno, da li je muzika, da li je ta neka tvoja sloboda, ljubav i sve što živiš, tako da šta se dešava trenutno kod tebe? Šta se kuva, da. Pa ništa, do juče sam odlučila da ću radim novi album. Tako da kod mene to nekako raste, razvija se jako zdravo, da se razumemo, bez obzira što je impulsivno. Ali volim onako da odlučim to i volim da pustim, da se dešavaju stvari.
Pa kad se dogodi pregršt stvari, onda ja mogu lepo da sednem i da pišem i da to sve improvizujem i da izbacim. Nije to nešto mnogo sad da sam ja neki perfekcionista. Bila sam, ali sam samo prosto odlučila da nemam vremena. Istina. A kao imam 19 godine, pa zvonu sam imam sve vrijeme ovog sveta, ali sam samo odlučila da kad ja osjećam da radim stvari, tako će bude. Jer nemam nekog gore da mi priča, sad moraš to, ne bi ja ni trpela te stvari. Tako da, eto, to što se tiče albuma, bit će uskoro, ali ne mnogo uskoro. Očekujte spot za Jasno ko dan, album sam već izbacila, debi album. Prošle godine, Sano snu, tako da mnogo stvari se dešava. I eto tako, hoću i odem na more, na odmor. Apsolutno. Ne mogu više. Ti si debi album nekako sad ostavila za sebe jer se poslušao dovoljno puta i da li su to neke teme i stvari koje si iskristalisala kod sebe? Ako mi veruješ, prvi debi album kad je u trenutku kad je izbačen nisam ga više slušala. Nisam mogla više, mislim, više na ljudima. Izašlo je, da, iz tebe svakako. A znaš što je fora, što ja toliko se, ja sam na početku, tad kad sam ga izbacila i tako dalje, moram da priznam, nisam ja toliko u marketingu i tako dalje. Ja sam samo postavila, kao album, vidi, znaš, onih, to je to. Ljudi su sami krenuli da istražuju o tome i da slušaju, što je meni stvarno drago. Ali nije kao da sam se ja sad nešto... Ja više sad prosto prijatelje slušam jer su sa svih strana i stvarno su u tome. E, čovječe, moraš stvarno da se posvetiš tim stvarima. Mislim, marketing učini mi se svakoj grani umjetnosti trenutno je jako bitna stvar. Pa mora. I samo prolaze stvari na neki takav način. Ne da prolaze, nego da budu vidljive prosto. Svakako očigledno tvoja muzika stiže do ljudi i obrni u kreni. Jer to se tako samo namjesti. Jer pišeš muziku i koja može, pišeš i radiš muziku koja može da mijenja život jer se bavi nekim temama, ljudima. Meni se mnogo sviđa, par puta mi se desilo u životu da prolazim kroz nešto i da tačno tad u tom trenutku izađe nešto. Znaš kao, desi se samo taj moment, izađe album ili pjesma koja meni ubode tačno temu kao da je neko mene slušao kroz šta ja prolazim, tako da ta neka moć muzike... Ma, slušaju sve. Slušaju, da, slušaju sve. Nije to kao... Pametni telefoni kao ono, sve se čuje. Eto, sva što smo mi nešto najavile i prošle, bilo mi je zaista veliko zadovoljstvo da to ovako čujem, malo da se ispričamo i hvala ti što si se odzvala pozivu i što nekako ti na kraju dana i prijalo da budeš kod mene. Eto, pitala bi te samo za kraj koliko je ta ljubav bitna. Ljubav prema svemu, da li je prema vjereniku, muzici ili generalno životu? Ti joj! Pa najbit... Evo, odmah nešto je, znači nešto je da ne smijem da pričam. Ma pričat ću o tome. Najbitnije je na svetu. Znaš kako nije, ja sam jako mlada ušla u sve to, ali sam se zaljubila i znala sam da je to čovjek mog života. I on je znao da sam ja žena njegovog života i prosto... Moji roditelji, moja mama svoje 16. godine sa mojim tatom i kao i dan danas se voli, dan danas su zajedno i kao idu kroz sve zajedno. Tako da negde sam imala fenomenalan model porodični, ali nije to kao da je sad nešto uticalo na mene konkretno i da ja moram sad. Ne, samo sam prosto čekala na čoveka i odlučila ti si taj i to je to i prosto on je možda i najveći umetnik kog sam ja ikad upoznala i on je također muzičar. Daću ti kontakt pa da ga pozoveš. Vas da u životu ti znaš. Ali to je jedan prepametan čovjek i mislim nije moglo drugačije da ispadne. Divno. Znala sam da je to to. I jednostavno, izvinite. Da, molim te. Čula sam tri. Ne. Okej, ja sam se nešto. Najbitnije je i ne bi ustala iz kreveta sad da prosto nemam za koga i za šta da živim. Eto. Predivno. Ne bi imalo o čemu da pišem na kraju, da. Predivno. I jedva čekam za sve što slidi, jer kao za tebe svakako nije početak, ali svakako je put. Samo jedan koji ide i mnogo si genijalna i bilo mi je veliko zadovoljstvo što si bila moja gost. Hvala ti također. Imamo mnogo čemu još mi da pričamo, tako najavljivaćemo mi svašta vidim ja. A ovo je bila samo uvertira, dragi gledalci. Idemo na izložbu u Remont galeriji. Juče se puštao taj prilog, prije toga će ići reklame, ali zaista jedna fantastična izložba, tu je i kolega Đus i neke važne teme udruženje mladih i napaljenih, pa vi vidite kako to rezonuje sa vama. Ali svakako je priča posebno za sebe, a okosnica je samo jedna. Sloboda.